već je nadaleko poznato da su Srem i Mačva dva naša najjača svinjarska kraja. Iz Mačve su ne tako davno širom regiona išle svinje, a i u doba Velike Jugoslavije znalo se da je za kvalitetne tovljenike dovoljno samo da se uputiš u okolinu Šapca, a tamo je gotovo svako domaćinstvo uzgajalo od par do nekoliko stotina svinja. Ta tradicija umalo nije prekinuta posle nekoliko vezanih loših sezona u poslednjoj deceniji, kada su svinjari zbog ekstremno niskih cena počeli da odustaju od tova, pa su zatvarali obore i preusmeravali se na druge biznise. Srećom, loše godine su iza nas, a optimizam ponovo obuzima stočare, pa je u porastu broj tovljenika u mačvanskom kraju. Jedan od uzgajivača koji svake godine povećava proizvodnju je i gospodin Željko Milutinović iz Drenovca. Nešto je bilo amaterski možda pre 20 godina, pre 5 godina znači nešto profesionalno. Amaterski je bilo možda 2, 3 do 4 krmače, možda 50-60 tovljenika do 100 godišnje. E sad je ovo već druga priča. Sad je i više krmača i ozbiljnije priča i s objektima i sa svim. Već po prvim snimljenim kadrovima, kako iz vazduha, tako i sa zemlje, vidi se da ova farma nema mnogo sličnosti sa većinom farmi u mačvanskom kraju. Naime, Željko je odlučio da mu uzor budu proizvođači iz zemalja koje su najdalje otišle u proizvodnji svinja, pa je stoga i duh Nemačke i Danske doneo u Drenovac. Danski model u uzgoju svinja je trenutno najisplativiji i gotovo ceo svet želi da iskopira taj način uzgoja. To podrazumeva prostrane, moderne objekte, ali i danski hibrid svinje koja daje mnogo više prasadi. Ipak naš klimat je jedan od problema zašto takav sistem nije lako preslikati u Srbiji. Danska svinja je jako plodna svinja, jako mesnata svinja u odnosu na naše stare svinje, one što smo mi pre imali, ali znači zahteva određene prave uslove svinje, držanje svinja. Znači da nema promaje, da nema vlažnosti vazduha i da nema razlike, ogromne razlike u temperaturi, što mi imamo problem ovde. Mi imamo nekad u danu razlike po 10-15 stepeni, to danska svinja neće da trpi. Dešava se uginuće, dešava se oboljenja pluća, svašta se dešava. Upravo iz razloga lakšeg privikavanja na temperaturne razlike, naš domaćin je sagradio ovo moderno tovilište, a ističe da je u sistem ventilacije i klime uložio i više nego u sam objekat. Ima rešetke, imaju nosači dole, imaju plastične rešetke dole gde svinja, znači svoj izmet propada dole u jame, jame idu u velike sabirne jame i tako da svinja čista, nema dodira sa izmetom svojim. Zdravije i bolje, ali hoće klima, hoće provetravanje. Svaka svoj boks ima. I svaka svoj boks ima i rešetke i ovo sve. Mirnija, tiša svinja, zato kad dobije sve, ona bude mirna. Ja sam u ovom novom objektu, to sam i u Nemačkoj video, ja sam opremu doneo polovnu iz Nemačke. Opremu sam doneo tu i video sam na svakoj farmi u Nemačkoj su rađene pločice metar, metar i 20. Radi lakše higijene i pranja, dezinfekcije. Ja sam to primenuo kod mene na farmi. I znači, rez dribijere imam, znači ulazak na farmu u sodu. To je za sad to što ja mogu dalje, a vazduhom i ovo ja to ne mogu. Osmeh ovih dana ne napušta svinjare, to smo primetili i na Željkovom licu. On ni ne pokušava da sakrije zadovoljstvo, a i što bi kad ne pamti da je ikad cena tovljenika bila ovakva u februaru. Pa sad je trenutno, mislim, realno donekle dobra cena svinja. Kako je doba godine, sad je februar, ovo je dosta dobra cena svinja. I traže se svinje, znači da ostane ovako cijele godine bilo bi super. Ja sam sad u sistemu PDV-a, ide 170 plus PDV. Bude i 120, bude i niža, priznaje nam naš domaćin i dodaje da jedino što svinjari žele je da se tržište stabilizuje. Čak ni ne traže ovako visoke cene, već da imaju sigurnost u radu. Milutinovići se nadaju da će ovo dobro razdoblje potrajati, pa samim tim i planiraju proširenje proizvodnje. Još nešto dograđujem, tu gradim još za krmača i radit ću do godine najverovatnije za 500 tova. 500 do 800 svinja u tovu. Ali Željko ne mora da brine, planovi su lako dostižni, pogotovo kad se pogleda kakvu podršku ima iza sebe. Imam tri sina, oni to već počinju, malo klinci su, ali počinju da rade i radimo mi kući, iz kuće radimo svi. Pomažem sa tatom u procesu pravljenja hrane kada nekad ne možemo svi baš da budemo uključeni, neki badba nam radi u Šapcu, a tata nekad i on bude po ceo dan skoro u Šapcu, pa ja i mlađa braća pomažemo
da se svinje nahrane i to. Imaju jedno 3-4 vrste hrane i u osnovni sastojci su žitarice i kukuruz, a sad imaju neki premiks i to. Pa ja na farmi radim svašta, pomažem tati, hranim svinje, prebacujem sa tatom, svašta. Dajem krmačama vakcine kad se oprase i prasicima, sječem im zube i repove. Stvarno? Da. Strašno? Ne. Pa to sam počeo da radim pre 2 godine. Pomažem mome bratu Jovanu, Nikolu, ponekad i oni meni. Pa ranimo svinje, ja Jovan jednom preteravamo prasice i kad je oca vaksiniše, ja mu obeležim. Kada čujemo kako ovi poletarci razmišljaju i kolika će biti farma po njihovom mišljenju za par godina, ne ostaje nam ništa drugo nego da budemo uvereni u nove poslovne uspehe porodice Milutinović. Ja bih jednog dana volao da imam 1000 krmača. Da mehanizaciju poboljšamo i da usavršimo do jedno 1000 krmača i za jedno 2 ili 3 hiljade tovljenika.